Nemoguće, vreme je već isteklo. Hajde da vidimo šta ste uradili. Nadam se da nas nećete razočarati. Da, moj rad je gotov. Uložila sam svoju dušu u njega. Jel lep? Mislimo da je to dobro, ali malo ne odgovara zadatku. Zadatak? Nikad čuo? Lili, ovo nije ono što nam treba. Kate, ti si jedino ostala. Nadam se da će vam se svidjeti moj crtež. O da, baš je sladak. Baš kao naša maca. To, mače moje. Što je, bebo? Ne sviđa ti se ovaj rad? Znam šta će izabrati. Razumeo sam. Svidio ti se crtež, Lili. To, nisam ni sumnjala da ću pobediti. Vreme da te damo novom vlasniku. Ćao, obavezno ćemo postati prijatelji. Šteta što ja nisam dobila mače. Stvoreni smo jedna za drugog. Ali ako hoćeš, možeš ga pomaziti. Hvala puno, Lili. Jao, potpuno sam zaboravila na ribu. Vreme je da neko jede. Dobra misao, posluži se, bebo. Sviđa mu se. Baš je sladak.